Nema sleganja. Nema sleganja. Da. Opa, promašaj ja. Moša, to je bila Moša. Nije bila Moša, nema ti vidjelo se. Šta pričaš, ima u svim pravilima Moša, u svojim prije pravilima ove igre. Pa ne može to tako. Nije to. Ajde, daj. Pa sad sam svaki put kad promaši kaj. Stavi ruku. Pa ne može to. Neću tako ti. A kad ću ja da gađam? Ti ćeš da gađaš kad pobediš brzo ruku Čvarkov Đorđe. Ajde, stavi ruku. Aj samo još ovaj put. Nema sleganja, nema Moša. Dobro, nema. Ajde, slab si ti za mene. Mene nisu ni veći pobedili, znaš. Slab si ti za mene, mališa. Da ne kažem sladiša, a neka li nas pače. Saka! Proše, tereš od rane zove majmun i Od rane zove 12 sati je porodica. Tebe je 12 sati, meni je rana zora, cijelu noć nisam spavao, zub me zub. Pa šta nisi uzao slobodan dan? Slobodan dan, ja ne znam kako je uzao slobodan, ti znaš po koji sam zakon distigne, da ja pravim A dobro, tebi se ne sliš sliku od Zubara. Šta kažeš? Kod Zubara što nije... Kod Zubara pa nije luda, po drugi kopa pustiva čovječ. Ko je to još vidio? A šta treba da radi kad ima... Neki gijenski, takav jedan neki. A šta treba da se radi kad imate zubobolju, šta da radi? Šta se čovjek da radi? Pa šta ćete sada raditi? Popije se ono večer rakije, pa se grgolje, pa se drži da utene. To je jedno. Može staviti lemilicu, podrijeti, pa ovo kašku uvijek. Ja sam noćas mi ništa nije pomogla, žigao ga, boli, ubio, moli, možete probanja, pa možeš i ralom popiti, ili brio. Vitralon. Vitralon. Pa se ide, ali... Zubobolja, Boškić. Kožno je, igra, i ovo. Zubobolja, Boškić, ne razumem. Jedna izuzetno neprijatna stvar. Ne znam da li znaš, najneprijatnija stvar na svijetu je porođaj za ženu i da ideš u vojsku, znaš, to se izjednačava. Mi idemo u vojsku, žena se porađa. I treća najneprijatnija stvar je zubobolja. Ajde, pogledaj ovog čovjeka, ni ništa ne liči. A vidim, ali da, mislim, što... Vidi da ti kažem nešto, nekad je berberin bio i zubar. To je mnogo lakše svima bilo. Odeš fino da se ošišaš, izvedi ti 5-6 zubiju, ajde kući, idi kući, jedi kačamaka. Nemojte opet da počnemo sa tim vašim preterivanjem, znači da sam ti najbolje bio i neurokirurg. Ja vam lepo kažem. Slušaj, ti nemaš pojma Imaš zubara za njega. Pa kakvog zubara? Vidi da ti kažem. Nikad nije bio 30 godina kod zubara, možda kad je mu kad dojte farbalo sa crvenim. Da ti kažem nešto, zubar je istočni berberin u ono vreme kad sam ja bio mlad. I odeš kod berberina, čeka Žika, evo, ićemo kod njega da ga pitaš. On je bio berberin i zubar. Preko 1000 zuba i sigurno izvedu. On imao laku ruku, znaš ti kako on vadio zub? Ovako, samo šta mi karijez dvojka, samo ovako. A imao je jak stisak, kao da je rak, znaš, pa onak je šta, znaš, kad on stisne, nema vađenja. A popravljanje, zašto, ne možete tako, možda nije za vađenje, to je recimo. Slušajte, mi imamo odličnog zubara. Kako popravljanje da mu mesar bugija pouze? A ne mora svaki... A nemaš pojme šta pričaš tu? Da mu neka budala stavlja svoje neke higijenske ruke, poznaje više u WC pre toga. Kako možeš to da pričaš pred ovim čovekom? Da, volite se.